Ne, ma nije to ništa. Ne diraj me. Ostavi me na miru. Zašto imam tufnice po nogama? Šta te briga? Uostalom, to su moje tufnice. Ti ih nemaš? Molim te, podigni nogavice da vidim. Daj, ja ću da ih podignem. Nećeš? Dobro, onda zdravo. Mama, Lena me dira. Mama! Ne diram ja tebe, ti si prvi počeo. Hoćeš da mi se rugaš? Znaš šta, to nije lepo. Ti samo misliš da bi bilo dobro da i ti imaš tufnice. E pa nemaš ih. Šta ti ja tu mogu? U stvari, možda ih imaš, samo nećeš da mi pokažeš svoje noge. Mada, ipak mislim da ih nemaš. Da ih imaš, morao bi da ih zagledaš i čačkaš. Veruj mi, ne bi mogao da ih ne primetiš. Leno, ne čeprkaj ništa po nogama. Smiri se već jednom, dete moje. Nije smešno. Pokušala sam da izbrojim koliko ih imam, ali mi nije uspelo. Ne znam ja da brojim, a mama neće da mi pomogne. Možda bi ti mogao da mi izbrojiš tufnice. Neću ako mi se smeješ. Prestani. Andrej mi se smeje. Kažite mu da to nije smešno. Baš me briga. Sad ću lepo da uzmem jedan flamaster i da nacrtam krugove oko tufnica da ih bolje vidim. Uzet ću ovaj. Crveni flamaster je najbolji. Flamaster, flamaster, ta, ne znaš da kažeš, kaže se flomaster. Skloni se, ostavi me na miru. Izađi iz sobe, jer sad hoću da uradim nešto jako važno. Idi da se igraš sa Petrom. Koliko ih ima, možda ću se umoriti. Što me svrbi. Češem. Ne mogu da izdržim. Mama, kako se zovu one tufnice koje imam po nogama? Uvek zaboravim. Ove što ja imam, a Andrej nema. Kako si rekla? Ekcem. Sad znam. Ekcem. Da. To su tufnice koje su mi se pojavile na nogama i jako me svrbe, a mama kaže da ne smem da ih češem. Sad ne smem da jedem čokoladu i još svašta. Morat ću i da idem na neki test. Alergotest. Ili tako nekako. Da me bockaju i da vide šta ne smem da jedem, a šta smem. Kažu da mi nešto smeta. A ja sigurno znam da meni baš ništa ne smeta. I baš me briga. Važno je to što Andrej nema tufnice, a ja sam moje malo popravila crvenim flamasterom i sad su još lepše. Pa neka se smeje ko hoće. A ko mora, neka plače. Mora. Kad jako svrbi, a ne sme da se češe. I da znaš, te tufnice su moje i nikom ih ne dam.